Poštovani slušaoci i gledaoci, hvala vam što pratite naše emisije. Nastavljamo sa sećanjima gospodina Majkla Blagoja Radenkovića. Drugi svetski rat, strašan i mračan, se završava. U danima kada je već izvestan slom Trećeg Rajha i nacističkog poretka, u Beogradu zima je 1944. na 1945. godinu. Pamtit će mnogi po jednom događaju koji se zbio, a to je smrt Vojvode Bojovića. Gospodin Majkl Blagoje Radenković bio je, kao što smo čuli iz prethodnih emisija, komšija proslavljenog Vojvode i sa nama će sada podeliti svoja sećanja na upravo taj dan, na te čase kada je on preminuo, odnosno kako je izgledao ispraćaj Vojvode Bojovića. Takođe, to će sve biti uvod da nam gospodin Majkl Blagoje Radenković iznese svoje svedočanstvo na te dane koji su nastupili posle pada Trećeg Rajha, posle poraza fašističke Italije i nacističke Nemačke, ali i dana koji su njega odveli daleko od rodne zemlje, od Srbije i od Beograda. Poštovanje gospodine Radenkoviću i hvala vam što sa nama delite vaša sećanja koja su nesumnjivo veoma vredna i koja svima nama omogućavaju i pomažu da bolje razumemo našu prošlost, a naravno, poznajući prošlost, možemo da iz nje naučimo i donesemo životne odluke za budućnost. Dobro veče i srećno svakom slušaocu. Jedva smo čekali za vreme rata da se završi ta okupacija Nemaca i da dođe neko oslobođenje. Polagali smo nadu da će bolji dani da nas nastanu, ali iskreno da vam kažem, prosto ne znam kako da stavim na vagu gde je bilo gore. Da li pod okupacijom Nemaca ili pod najezdom Brozovaca. Mi smo se radovali da nam se desi nešto novo, da dođu da nas naši ljudi oslobode, ali to je bilo više novo ropstvo nego oslobođenje. Bilo je upereno sve antisrpsko, mada su to i novodošli ljudi bili Srbi, ali ja ne znam kojim isprom mozgove onako da se ponašaju, to je bilo prosto neizdrživo. Naprimer, kada je Vojvoda Bojović umro, pre nego što je umro, oni su ga stvarno ponašali su se prema njemu kao nekom neprijatelju, a ne srpskom vojvodi. Prvo što su uradili, imao je lepu kuću u Trnskoj 25, uzeli su mu tu kuću, njega su strpali u jednu malu sobicu i tu je živeo, a kuću je mu se uselio neki
prvoborac njihov, nikakve, kao da je bio u nekom zatvoru. Tog dana kada je on umro, ja se vividno sećam, došla su konjska zaprega sa lafetom, bila su četiri konja crne boje, lepo doterana, uređena, išetkana i sve dalje. I bio je mrtvački sanduk u kome je bio Vojvoda Bojević. Nikaka tu počast nije bila kakav zaslužuje jedan vojskovođa i srpski vojvod. Ljudi su videli to pred njegovu kuću i shvatili su o čemu se radi bez da im je iko šta rekao. Mi smo se klinci skupili tu isto, stajali smo pred kućom. Bile su neke žene koje su držale sveće u rukama. To je tako brzo prohujalo i sklonili su sve sa ulice samo da se ne vidi da je srpski vojvoda tu. Ceo taj period posle dolaska Brozovaca u Beograd bio je strahoviti pritisak, kao da su dobili novog okupatora. To je bilo neizdrživo. Dobijali smo neku pomoć od UNRE, kako li su je zvali. Dobijali smo u školi neko mleko u prahu, se razmuti kroz vodu i onda kao da nam pojačaju ishranu. I dobijali smo neki sir. Onda smo dobijali neke iscepane, zakrpljene engleske uniforme koje su Englezi izbacili iz upotrebe svoje vojske, onda kao to će biti dobro za ove Balkance. Kada se u školi to delilo, oni su već bili napravili ko je podoban, a ko nije podoban. Ja sam imao neke papuče, nisam imao cipoje. I tamo su donijeli neke zakrpljene cokule od engleske vojske. I onda neka profesorka srpskog jezika koja nije imala nogu, izgubila, kaže, u borbi. Ona je delila te cokole. Kad je došao red na mene, a ja sam bio posljednji, ona je izvukla dve leve cokole, sve iskrpljene. I kaže, druže Radenković, ja sam sada drug Radenković, klinac u školi. Evo za vas imam ovo, to je sve što je ostalo. I ona meni ladno da dve lebe cokole. A ja šta ću, nemam šta da obujem. Ja uzmem ono i obujem one cokole. Sve se posreće, moću da padnem. Ne mogu da idem u onome. Klinci ko klinci idu za mnom pa mi se smeju i viču Charlie Chaplin. Jedna ilustracija diskriminacije u Beogradu. Na kapi je obično stajao jedan malo stariji od nas, ne baš mnogo, ali malo stariji od nas. Prezivao se Potkonjak. On je isto išao u školu sa nama. I on je stajao na kapi u dvorištu i stalno nešto beležio u neke njegove teftere, u neke njegove
knjižice. On je bio tu delegiran od neke, od neke organizacije koje nisam ni znao kako se zove ni što čemu se radi. I onda svi smo morali tu da budemo pažljivi kad prolazimo pored njega. I jednog dana oni nas pokupe i stave nas u dvorište, postroje nas i kaže sad ćemo da vidimo ko zaslužuje da bude pionir. I onda prozovu nekoliko ljudi, između, nekoliko đaka i između ostalog prozovu i mene. I ja sad ne znam šta se dešava, klinac. I oni dođu, ove što smo prozvali ovde, ove su narodni neprijatelji. Ja gledam, rekao, šta je sad to narodni neprijatelji? Ja uopšte ne znam šta je, šta to znači. I kaže, oni se ne ponašaju kako treba. Naše novo društvo, naše ovo, naše ono. I kaže, njima ćemo da skinemo pionirske marame. I dođeš i jedan kreten dođe do mene i skide one, ono maramu svog vrata, koju su nam pre toga dali da moramo da nosimo. Ja sad se razmišljam, zašto se ovo dešava, šta hoće od mene? A i onda mi patne nešto na pamet. Možda je neko video da sam se kačio na tramvaj. A mi smo se svi kačili na tramvaj da se vozimo. I rekao, neko je video da sam se kačio na tramvaj i sada to je narodni neprijatelj, to je verovatno to znači. I sada ako mi kažu Kevi da sam se kačio na tramvaj, sad će voda tek belaja. Da će me ona izudara. I ja onda odem, pogledam i kaže, ne neko vidio da se kačim na tramvaj? Kaže, ne, ali ti si narodni neprijatelj. Pa šta je to bre narodni neprijatelj? I onda počnem ja objašnjavaju tamo, ja opšem sočno. I kaže, kajte bre, da djavalo, nemoj da se zvitavaju. Drugim rečima, to je bilo diskriminacija totalna antisrpska. I kad je to sve tako išlo, nismo mogli da se više da izdržimo. Na noću nas dođu, lupaju na vrata, uđu u stan, isteraju nas u dvorište, onako pospani, čekamo u dvorištu dok oni pretresu stan. To je rutina bila, stalno su to radili. I nismo kako ćemo da se izvučemo iz toga. Meni je u ono vreme, ne samo meni, nego svi mlađi svet u to vreme je hteo da se bavi sportom da bi nekako dobio pasoš da može da izađe iz zemlje i da nešto kupi van zemlje i da se obuče i tako. Ja sam se upisao onda u Crvenu zvezdu u atletski klub. I bio sam, trčao sam 1500 metara. Bio sam prilično dobar, ali nisam bio vrhunski. I kada se održavalo prvenstvo Evrope u Švajcarskoj, ja se prijavim i oni me povedu da idem u Švajcarsku sa njima, sa atletičarima. I tako smo se desi da onda izađemo napolje iz zemlje. Ali i to nije bilo tek tako. Kad smo stigli na granicu, na granici je voz zaustavljen i onda je celokupan detaljan pregled voza.
I onda su svašta su radili, otvarali tamo, šta sve nisu radili. Tu je bio i Veka Ilić, koji je trčao 5000 metara. I on je sakrio, evo sad se sećam toga vrlo dobro, on je sakrio neke pare koje nisu smele da se iznose u vekni hleba. Gurno na nožić, gurno unutra. I kada su tu došli na pregled, oni su uhvatili nekoliko tih mladića i odveli na stranu i pretresli ih od glave do pete. I na sreću nisu našli ništa što se njih interesovalo. A Veka Ilić uzme onu veknu i onaj što nas je pretresao, kaže, preseci tu veknu. Toliko su išli daleko. I Veka Ilić uzme nož i baš metne tamo gde je uguro te pare. Kaže, hoćeš ovde da presečem? Ona kaže, ne nego ovde. I onda na drugom mjestu ode i tako da je to prošlo caka i nisu nas uvatili da švercemo. Kad smo se vraćali iz Švajcarske, ja sam već bio rešio, ja ovo više ne mogu da izdržim. Ovo je propast. Ovo je gore nego nacisti kad su bili u Srbiji. Kad smo se vraćali nazad u nekom mestu koje se zove Švarcar, tu smo menjali voz. I onda ja sam nekako izmanevrisao da ostanem posljednji koji izlazi iz voza. I mesto da izađem iz voza, ja se otvorim vrata i uđem u klozet, u vagonu. I zaključam se iznutra. I ostanem u vozu. Oni odu, voz nije dugo stajao, krene odatle. Ja u onom vagonu otvorim prozor, oni viču, mi će skoči iz voza. Ma kako skakanje iz voza budale, nešto vam pa da napravim. Ja im mašem i rekao, odoh ja gotovo. Ja sam izašao 22. augusta iz Beograda. I to je bio kraj toga. I onda sam došao tim vozom, sam došao do Salzburga bez ičega. Nisam imao groša u džepu. Nisam znao jezik, ali sam znao jednog drugara iz škole, koji je već bio u Salzburgu, pobego i on ranije. Ja sam imao njegovu adresu i ja izađem iz stanice u Salzburgu i sam rekao kako da nađem ovoga Duleta, jer ne znam kako da pitam, ne znam ništa, niko ne govori srpski. I ja odem kod zaustavim žandara Šopskog i odnetnem mu pod nos adresu ovog koju sam imao napisan. I on vidi čovjek da ja ne znam da pitam, ali tražim to mesto. I onda on počne mi objašnjava. Ja ga slušam, rekao, možeš burazir, mislim se da mi pričaš šta hoćeš, ja ti ništa ne razumem. I ja gledam kako on rukama mlatara u kom pravcu. I ja se zapucam u tom pravcu. Ja tako od žandara do žandara pronađem Duleta, gde je on bio. I tu se nađem ga. On je lepo primi čovjek i tu sam kod njega nekoliko dana bio i posle toga sam se veoma teško provodio
jer nisam imao nigdje para, ni ničega. I onda me primio je jedan naš Srbin, koji je bio tu neko vreme već u Austriji. I on me je primio da mogu da prespavam kod njega. A neke naše su radili u američkoj vojci u Kujni, prali sudove, šta su radili, ne znam. I onda oni su tamo krali hranu i donosili mi da mogu nešto da pojedem. I prvih nekoliko dana, ne nekoliko, nego bilo je malo više, nego nekoliko, bilo su veoma teško. Ali sve je to prošlo, sve je to izašlo kako treba. I tu sam se ja, Austrija bila i Nemačka bila tada još uvijek okupirana. I tu sam se ja onda prijavio američkoj okupacijnoj zoni i išlo je dalje kako je trebalo i kako je bilo. Tako da sam tada napravio možda najveći životni korak. I našao sam se danas u Americi, gdje već dugo godina živim, a u međuvremenu ja sam bio zaposlen u američkoj službi, vrlo lepo primljen, naučio jezik. Naučio sve što je trebalo se nauči, radio za povedljive poslove, za američku vojsku, služio vojsku i tako dalje. Hvala vam, gospodine Radenkoviću, na ovom veoma živom sećanju na prve dane koji su nastupili posle pada Hitlerove Nemačke i njegove okupacije naše zemlje i na onome što je posle toga usledilo. I naravno, ovo će biti tek početak da ovako najavimo našim slušaocima i gledaocima da ćemo u jednom od narednih nastavaka govoriti o tome kako ste upoznali Kerenskog i šta vam je on rekao. A naše slušaoce pozivam da i dalje nastave da prate ovaj kanal, da se pretplate i da tu budu redovno obaveštavani o svakom novom nastavku.